I ponovo imamo iznenađenje za vas narode. Vodimo vas na mesto gdje je hrana najbitnija. Mi smo tu priču okrenuli skroz naopačke i smislili svoj novi koncept koji se zove DGE, što bi značilo dinamični gastronomski doželje. Dok se Jovanu slegne sva ta teška hrana, ja vas lagano vodim do nove vikendice za izdavanje. Idemo na Koponik da obiđemo vilu Zarić. Ova terasa je savršeno mesto za odmor i relaksaciju. Nisam jedini koji misli to.